Ti si još uvek mali, ali je veliki teret pao na tebe. Da. Možeš li izdržati taj teret? Moram. Ti si već čovek, do duše mali, ali će jednog dana od tebe postati veliki čovek. Da. Veruješ li u to? Verujem. Prvi put kad smo se sveli, ti nisi mogla da se setiš nijednog lepog trenutka iz svog do tadašnjeg života. A je li se umeđuvremenu naređalo ti trenutak, osim ovog današnjeg, lepih? Mnogo da. Kvadratura kruga, subota, u 18.30 na prvom programu RTS-a.